Želim pre svega da naglasim da ovo je jedan vrlo važan povod i razlog zbog čega se treba baviti politikom. Ništa nije tako važno kao mladi koji se školuju. Tragom jedne vesti, jedna od lokalnih samouprava je pomogla 69 studenata sa stipendijom 8.400 dinara. Naravno, već se prepoznao Zrenjanin, ali tako radite svi vi. Na ovaj ili onaj način pomažete. Ne gledate nadležnosti, vi ste deo projekta u kome učestvuje republička vlada, pokrajinska vlada i lokalne samouprave. Ovde nisu samo roditelji, oni najviše pomažu svoje deci i ta deca koja su naše ogledalo budućnosti. Naravno, želim da istaknem da smo u čitavom projektu podrške visokom obrazovanju u sistemskom smislu zauzeli nekoliko važnih, ja bih rekao, orijentacija, odnosno opredelili se da u ovom poslu ne gledamo samo nominalni iznos sredstava na jednom projektu. Važno je reći da je visoko obrazovanje u autonomnoj pokrajini Vojvodini decentralizovano. 6 lokalnih samouprava je nosilac visokog obrazovanja, mislim na visoke škole. Pored Novog Sada, tu je Subotica, Kikinda, Vršac, Zrenjanin i Sremska Mitrovica. Takođe, kada je u pitanju fakultetsko obrazovanje, Novosadski univerzitet je lociran u 4 grada. U Novom Sadu, Somboru, Subotici i Zrenjaninu. Ako tome dodamo da smo prisutni i u Bujanovcu, znači mi smo na neki način na korak od praga našeg doma. Tu smo, dakle, da se približimo studentima. Takođe, ako već studiraju u Novom Sadu, tu smo da kroz podršku u smeštaju, konkretno u Novom Sadu, Zrenjaninu i Somboru, negde oko 3000 smeštajnih jedinica i približno negde oko 700 u Subotici, da omogućimo što kvalitetnije studiranje i uštedu porodičnog budžeta. S druge strane, tu smo i da pomognemo oko prevoza. 1881 student iz 28 lokalnih samouprava, podrška 20 miliona, možda, može i više. Ali ja govorim o sistemskom pristupu. Dakle, i da je 200 miliona može biti malo ukoliko je to samo jedna jedina vaša orijentacija. Ako imate više orijentacija i ako nagoveštavate da ćete u podršci visokom obrazovanju ići u pravcu digitalizacije, što će reći da će danas nastava moći da se sluša, gleda preko vašeg monitora, dakle, doćemo u situaciju da prostor više nije problem. Naravno, sve je to jedna sinergija u kome svako od nas treba da da deo, ja bih rekao, obaveza, ali pre svega odgovornosti prema najznačajnijem kapitalu našeg društva, a to su mladi. Lokalne samouprave šalju jednu lepu poruku. Ostanite kod nas. To je jako lepo. Zapravo, suština ovih projekata jeste malo više ljubavi. I želim na kraju samo da kažem da neka uvijek vaša poruka bude, ne zato što je to naša nadležnost ili njihova nadležnost, ne. Pored roditeljske ljubavi, vrlo je važno da i u lokalnoj samoupravi i mi ovde u pokrajinskoj administraciji pošaljemo poruku ljubavi. Ako ste se već opredelili da studirate i verujete u vašu budućnost i budućnost, ja bih rekao, čitave generacije našeg društva, onda ajde da mi u ovoj generaciji pomognemo tu našu budućnost već sada. To što urade roditelji, neka pomogne lokalna samouprava, pokrajinska administracija, republička administracija, ja verujem da ćemo doći u tu budućnost već danas. Dakle, nije samo važno otvarati nove pogone, a to je naravno za svaku pohvalu, bar kako stojimo u Vojvodini, pa i čitavoj Srbiji. Vrlo je važno da mislimo o našoj jedinoj realnoj budućnosti, a to su mladi ljudi koji će biti nosioci ne samo javnih funkcija, nego svima nama, da se našalim, zaraditi penziju. Sve u svemu, hvala vam pre svega što vi pomažete. Danas vaš dolazak je taj gest ljubavi i poštovanja.
mi smo uradili ono što se od nas očekuje. Tako da ne možemo mnogo da se hvalimo, možemo samo da kažemo da je to jedan kontinuitet koji ima pokrajinska vlada, to radi danas i to će raditi i u budući. Hvala svima koji veruju u mlade i koji daruju upravo ljubav kao nešto što će sačuvati naše mlade ljude. Neće to biti samo novac. Vrlo je važno da im pošaljete poruku koliko su potrebni nama u ovom trenutku kao jedna međugeneracijska solidarnost, kao nešto što zapravo i čini smisao našeg života. Naši životi nisu oročeni u mandatima, nego u trajanju jedne vrednosti koja je nasleđena od nekih prethodnih generacija, a isto to treba da prenesemo i na buduće. Zato toplina i ljubav su daleko ispred onoga što se može izraziti novcem. Onaj deo posla koji je lakše odraditi novcem, to smo uradili. Ostaje onaj drugi deo mnogo teži, da u svakodnevnoj komunikaciji pokažemo koliko smo jedni drugima potrebni. Hvala još jednom i radujem se što smo partneri na ovom vrlo važnom projektu.